umetnost stvore na bini. Mama, idemo do WC-a. Do WC-a. Ovaj Baja što daje ovaj voice over volumu je pobedio. Pozivaju se statisti za scenu Rohana da dođe na binu. Definiši šta je bina. Ej, Boki, pa znaš da odgovoriš na pitanja sa zida? Šta? Znaš da odgovoriš na pitanja sa zida? Nisam ni pogledao. A, pa Damjan došao, pita me šta je to... Kako je rekao? Tiranin, da. Šta? Šta je to tiranin? Nije znao šta je tiranin, pa sam mu objasnila. Pa Damjan, da. A rešeno? Sva. A sve su rešeno? Malo prereče. A, nisam čuo. Da, on je Uruk-hai ima... Znaš zašto? Znaš kako prepoznaješ Uruk-haija? Njihova oznaka je Sarumanova oznaka na ruku. Kad uzme onaj šlem. Teoden, sin... Ej, budi sad, ajde proći tamo. Za mene. Sad smijete, sad ću da bude ponovo. Super, Guardian. I zove se Marko. Ovo je Teoden. King of Rohan. Kralj Rohana. Ovo je zgrada. On je borbeni Uruk-hai, poznaš kako u onoj beloj šaci Sarumana. Da. Pozivaju se opiti da dođu na scenu. Kako se ne vidi? Joj, a ovo je... Joj, vidi, on je ork, pravi ork. Viš da je deformisan. On ima Sauronovu oznaku, on ima... A? Ne vidi se, nisi snimio. Ima crveno oko Sauronovo, čoveče. Ladno. Kao orkovi. Da. Joj, ne vidi se dobro odavde.